Našli smo lokaciju gde zapravo u ušću postoji jako dobro svetlo, što je super strava, zanimljivo. Zašto gledamo pogrešan ćošak, ne znam. Uvek te mami da gledaš ovamo umesto ovamo gde bi zapravo trebalo. A to je posledica Doma sindikata, zato što sam uvek gledao film na malo desno. Dom sindikata je inače nakrivo. Dakle, gledali smo Hateful Eight, Tarantino, a onda smo gledali The Big Short. Ili ti Opkladu veka, na domaćem prevodu. Na domaćem jeziku. Prevodu, ne znam, ćirilica. Novi Tarantino. Da li je vredan bioskopa? Jeste. Da li je dobar film? Onako. Da li bi bilo bolje da sam ga gledao na traci? Da. Panavision 70 mm vredi sve pare, dokle god su scene napolju. Pa to je ono što sam ja teo da kažem, malo kad su unutra. To je šućmorasto, da. Ima par zapravo nekih kadrova gde to dolazi do izražaja, kad su svi raspoređeni po Mininoj pozamanteriji, što je u stvari prostor gde se sve odigrava. I onda to ima smisla. Kada su raspoređeni po planovima i kada se slika dijagonalno iz jednog ćoška u drugi, onda ima smisla jer je fino i široko, ali kada je krupno, nije morala da bude traka, ali hvala mu, ima lepo zrno. Što se tiče samog filma, to je zapravo filmovana predstava jedna, onako pozorišna. Inače, i sam Tarantino je izvodio svoj scenario uživo na sceni sa... Da, to jeste, da. To si mi ti rekao, ja zapravo sam to nekako prenebregao. Da, ja sam ti rekao i onu krucijalnu informaciju da svako ko zaspi na setu dobije ljubičasti dildo koji se zove Big Jerry i onda ga fotografišu sa njim i stavljaju ga na stub srama. Jeste, da, što objašnjava nervozu Kurta Russella koji voli da drema između take-ova, pa mu nije dato. I onda malo onako ispada iz lika, ali meni lično nije smetalo, ja mislim da je Russell strava i da je jako dobar iako ima 1000 godina. Odličan je, kao neki western Snake Plissken. To je tačno, da, samo je besniji. Ovo sigurno gledaju i deca, moramo ipak ovaj film da im prodamo na drugi način, ima užasno puno krvi. Da, nasilje je vrlo spektakularno. Previše. I užasno je brutalno. Malo je na granici da bude crtač, ali i dalje jako brutalno i film je vrlo krvav. Možda je čak najkrvaviji od svih Tarantina koje sam gledao. Moguće da je najkrvaviji Tarantino film, pošto krvaviji od Django. Ipak se nalaze u jednoj prostoriji i onda kad eksplodira krv, to je... Ima ceo taj Italo pristup krvi, znači kada nekog upuca u glavu, fljus kofa. Da li ga preporučujem? Da. Slabije nego ostali Tarantini, čak zvuči kao brend za špagete. Da, Tarantini. Ali vredi ga gledati isključivo u bioskopu, neće biti isto kod kuće. A sada Big Short. Dakle, to smo gledali malo pre, to je najsvežije. Jeste, u našim malim glavama. Da li je film sjajan? Da. Da li ti treba neko predznanje berze i toga? I da i ne, ja nešto nisam baš pokapirao matematiku. U suštini sve vam bude objašnjeno, znači gledate film i onda kaže, a sada će vam Selena Gomez objasniti. Pljas, pojavi se Selena Gomez i objasni sve. Ti delovi kada se objašnjavaju stvari su stvarno genijalni, ima taj odličan cameo. Da, i Margot Robbie koja je u Penny gola. Da, to što filmu daje barem 1 zvezdicu više. Apsolutno. Znači sad ima 5 zvezdica. A inače, casting u filmu je carski, a ono što recimo mene je moglo da iznervira ili da mi smeta ili mi ne smeta, u stvari je genijalno, ali mi je smetalo, je činjenica da je izmontiran tako da je sve vreme nešto pogrešno. Zvuk se ne poklapa sa slikom. Da, to je tačno. Zvuk teče sam za sebe dok slika radi nešto potpuno drugačije. Pesme se prekidaju na pola. Ali, pošto se radi o kolapsu ekonomskog sistema američkog, a kasnije i svetskog, sasvim je lako doći do zaključka da se film, kako prolazi, raspada zajedno sa ekonomskim sistemom. Da, vidiš, o tome nisam razmišljao, to mi nije palo na pamet. Meni je to jako zabavno i jako nervira. Bilo mi je zabavno što mislim da je deo sniman na filmu,
jer isto ima zrno. Da, samo što zrno može da se doda tako što skeniraš filmsku traku koja je prazna pa onda ubaciš preko, to se nikad ne zna na kraju da li su namerno... Da, to mogu da pogledam, pogledat ću. Sad. U svakom slučaju, u filmu imate Steva Carella, imate Christiana Bale, imate Brad Pitta, imate neke mlade glumce koje do sad nisam video ranije, ili bar nisam primetio da sam ih video. Tako da, mogu vam reći da sa takvim castingom i sa režijom kako je ovaj Adam McKay uspeo da izvede, imate jedan prilično dobar film, čak mogu da kažem da je ovo jako dobar početak godine ako je ovaj film, ako će svi filmovi da budu kao ovaj. U svakom slučaju, ovo su dva filma koje su za preporuku, znači Tarantino, ko voli Tarantina, izvolite, ko voli westerne, izvolite. Druga filmska publika može, a ne mora. A što se tiče Big Short, slobodno može bilo ko da ide, matematika mu bude objašnjena tokom filma, tako da mislim da tu neće biti nekih većih problema u razumevanju. I što se tiče Opklade veka, ovom prilikom bismo se zahvalili Taramontu. Apsolutno, hvala Taramontu što su nas pozvali da gledamo film. Mislim da je najlepši deo ovoga što snimamo, celuloidno mržnje i tako to, zapravo to što gledamo filmo za džabe. Hvala, Danijela. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.